A naš sledeći gost je vizuelni umetnik, scenograf, ilustrator, glumac, režiser, montažer, grafički dizajner, kreativni pisac i profesor koji je još za vreme studije na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu radio na velikom broju projekata za film, televiziju i pozorište. Danas su njegovi filmski plakati obišli čitav svet, osvajali nagrade, a mnoge je poklonio i brojnim poznatim glumcima. Družimo se sa Stevanom Aleksićem. Stevane, dobrodošli. Hvala najlepše na pozivu. Eto, toliko uloga sam nabrala najavljujući vas. U kojoj se najbolje snalazite? Prvo, hvala ti na spektakularnoj najavi. Dobro se osjećam posle ove najave. Pa osjećam se jako zanimljivo u svakoj pojedinačno, ali evo, možemo reći da je sveža, odnosno ona koja traje poduže, a to je ilustrovanje filmskih plakata, omota. Možda najinteresantnija za sada. Otkud motivacija za to? To se javilo pre nekih 8 godina, ako se ne varam. Pa, zapravo se javilo u najranijem detinjstvu. Zapravo, da. Ali je počelo pre 8 godina. Počelo je pre 8 godina, da. Tako da, s obzirom da pripadam generaciji koja je stasavala u videoklubovima tih zlatnih godina, moram reći to su 80-te, pa onda naravno kročimo malo i u 90-te, ali meni su tada već fascinirali ti zanimljivi ilustrovani plakati koji su visjeli po zidovima videoklubova i budili negde želju da ih posjedujem i za kolekcionarstvo, je li tako? I to je prosto negde kasnije s pojavom interneta sam zapravo saznao ko su ti velikani, ko su ti ljudi koji su ilustrovali te plakate, koji su toliko značajni bili i vrtali se po čitavom svetu i visili u bioskopima širom sveta, pa onda po jugoslovenskim bioskopima. Šta je to što je nas fasciniralo? Zašto su toliko atraktivni? I onda tako nekako počelo. I evo mi vidimo kako izgledaju neki od vaših plakata, rađenih za domaće tržište. Da li su ovi filmovi, odnosno serije, mnogo od njih su filmovi serije RTS-a, imali plakate ili ste vi dali zapravo pravo ruho mnogo godina nakon toga? Hvala ti na tom pitanju. Moja želja velika je bila da im zapravo dam novo ruho, jer je zato što u tom vremenu, to obično volim da ponovim, kada su nastajali, nisu imali taj prigodan tretman. Dakle, to su bili obično grubi kolaži, tako pomalo i neugledni. Tako da sam ja negde rešio da prosto to bude negde i moj znak zahvalnosti svim tim vilama i čarobnjacima koji su u to doba stvarali, što u oblasti filma, što u oblasti televizije, što iz vaše kuće, naravno, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, eto, prosto i negde da zainteresujem mlade ljude, mlađu publiku, za neke filmove, te im ne bi palo na pamet, recimo, da ih pogledaju, jer su više mladi, a to je, recimo, dosta staro za njih. Međutim, to je dobra stvar, što ih ipak nekako privučem plakatom da oni te filmove na kraju pogledaju. Koji plakat je bio prvi? Pa prvi je bio Policajac sa Petlovog brda. Zašto baš Policajac sa Petlovog brda? Tada je Smoki preminuo i tada sam ja rešio da u njegovu čast ilustrujem taj plakat prosto za tu seriju i onda je prosto mahnito krenulo. Koliko je plakata do sada nastalo? Pa moram reći preko 100. Preko 100? Preko 100 ilustrovanih plakata, da. Kako reaguju glumci, poznate ličnosti, režiseri kada dobiju plakat sa filmom u kom glume? Ja sam... Ko sve ima te divne plakate? Vidi, to je negde možda i meni najdraže, kada zapravo svi autori koji su i dalje sa nama to pozitivno reaguju i žele prosto i da se sastanemo i da razmenim koju reč o tom periodu kada su filmovi nastali. I to je zapravo najdraža uspomena meni. Tako da mnogo zanimljivih persona posaduje plakat. Pa recimo, ne znam, susreo sam se sa Dejanom Karaklajićem, sa Predragom Perišićem, sa Nikolom Kojom, sa Bojanom Maljević, Dragan Blagojević ima isto neke plakate. Tako da stvarno raspon je prilično. Joca Jovanović, pokojni. Tako da, eto, to su divni ljudi. E sad, plakati nisu samo poznati kod nas, već i širom sveta. Kako je do toga došlo? Ko je zaslužen za to? Za to je za... Ah, to, apsolutno, moramo pomenuti, jeli, čuvenog Jean-Claude Van Damme. Pa tako je krenulo nekako, eto, kada se bližila neka godišnjica čuvenog filma Kickboxer i Lionheart, uz koje sam stasavao, jeli. Ja sam rešio da ilustrujem plakate za te filmove i nije mnogo prošlo, on je to primetio i podelio na svojoj društvenim mrežama. Jeste, na društvenim mrežama.
I tada je to prosto zapazila jedna distributorska kuća iz Nemačke, Retro Gold 63. I onda su me oni prosto pozvali da kada sam već to uradio za Jean-Claude-ove filmove, zašto ne bih za njih sada realizovao seriju Blu-ray naslova, odnosno omota za Blu-ray naslove njegovih filmova. Tako da, evo, do sada sam realizovao jedno šest, sedmi je na putu. Na koji plakat ste najponosniji? Da, to je jako teško pitanje. Ja sam ponosan nekako na sve. Proces je, klijent utiče na to kako će plakat zapravo izgledati. Imam donekle slobodu, ali ja poštujem njihove zahteve i trudim se nekako da ti omoti budu zapravo nalik na one uz koje smo stasavali, one koji su tada privlačili nama pažnju. Jer vidite, ipak je jako važno šta prodaje film. Naravno, nekada davno to je bio filmski plakat, je li tako, koji je nagonio publiku u bioskope. Trailer je došao kasnije. A kada se čitava priča završi u bioskopima, naravno kada se izdaju na diskovima, cilj svake te kuće je da prodaju sve te specijalno ograničene primerke. Tako da negde je vrlo važno da budu atraktivni, da budu zanimljivi, zaista da sadrže te fantastične scene, dobro selektovane, da zaista glumci budu u tim karakterističnim pozama, na kakve smo navikli, naravno. Tako da, prosto, svaki od njih nosi nešto interesantno. Prosto i razgrabljeni su i svi su prosto rasprodati u vrlo kratkom roku, što je zanimljivo. Tako da, svi ti primerci kruže sada po svetu. Tokom proteklih 8 godina organizovali ste i brojne izložbe na kojima su prikazani vaši plakati. Poslednje je bila letos u MTS dvorani, ali ste učestvovali i na takmičenjima. Tako je. Koju nagradu biste posebno izdvojili? Pa, to zapravo, može se reći da je nagrada, zavisno taj rad za kompaniju Disney. To je bilo jako zanimljivo kada me Megacom angažovao da budem jedan od umetnika koji će stvarati plakate kada je u pitanju odbrojavanje do premijere filma Baz svetlost. Tako da sam ja dobio broj 9. Tako da više umetnika iz sveta je tretiralo prosto tu temu i ja eto sam nekako pokušao da što zanimljivije sačinim kompoziciju oko broja 9. Tako da, saradnja sa kompanijom Disney je ostvarenje dečačkog sna, zaista, i komunikacija zapravo sa ljudima iz te kompanije je tekla zaista kao nešto što ste davno sanjali, pa niste ni svima da vam se događa. Tako da, jako zanimljivo. Osim ilustracija, bavite se i pisanjem. Tu je Stevanova beležnica. Kako ona nastaje, šta sadrži, šta vas inspiriše? Pa, opet hvala na tom pitanju da se eto dotaknemo i beležnice, jer sve je kod mene nekako povezano. Čitav moj umetnički angažman je zapravo omaž vremenu u kojem smo odrastali, eto opet generacijski. Zato su to neke 80. Tako je, apsolutno. I moram opet da pomenem da je negde vrlo važno da nosimo taj paket pun uspomena i divnih vrednosti kada je u pitanju vaša kuća. Zapravo taj fantastičan, kvalitetan, obrazovni, naučno-obrazovni program je bio nešto što, eto, i dan danas se rado sećamo, s toga sam, eto, neke plakate ilustrovao kada je u pitanju ta oblast. Ali, šta da kažem, eto, sve je to. Beležnica se nadam da će uskoro doživjeti ukoričeno izdanje, ali pišem, zapravo, sećanja su kod mene vrlo upečatljiva, jer što kažem, imam nekako takav mozak kao jedan hard disk gde se to taloži i beleži. Sećam se apsolutno svega, eto, od pete godine svog života i onda nekako težim da prenesem tu zapravo čitavu storiju o važnosti porodice i eto tih nekih zapostavljenih vrednosti, nešto što nam danas nedostaje i nadam se eto da i pozdravljam zapravo sve koji prate Stevanovu beležnicu, a ima ih, to je jedna horda nostalgičara zapravo i svaki dan mi stižu divne poruke i eto svi zapravo sa velikom, velikom nostalgijom se sećaju tog vremena. I evo da kažemo još na kraju, kakvi su vam dalji planovi, ciljevi i želje? I želje, da. Pa eto, moja velika želja je zapravo da beležnica konačno bude u koricama i naravno eto da nastavim sa ilustrovanjem omota za strano tržište, odnosno eto da vidimo da će se pojaviti neka kuća iz Amerike, s obzirom da odatle najviše kupuju, ali eto da prošetamo malo do Holivuda. Zašto da ne, Stevane, mnogo vam hvala na ovom inspirativnom razgovoru. Hvala vama na pozivu.